Sindikati prosvete nezadovoljni su materijalnim položajem zaposlenih u tom sektoru i navode da je nacrt zakona o zaposlenima u javnim službama degradira posebni kolektivni ugovor i druge benefite koje su prosvetni radnici ranije postigli posle višemesečnog štrajka. Oni su ranije tražili povlačenje tog zakona. Unija sindikata prosvetnih radnika je zakazala protest za 1. septembar. Taj protest će biti u 12 sati. Mi smo ovde, što se tiče Valjeva, zakazali za školsku, ispred prostori u Karađorđevoj ulici ispred školske uprave. I časovi će biti 30 minuta, odnosno 15 minuta skraćeni, znači to je zakonski štrajk. Prosvetari još nisu dostigli nivo plate od 2014. godine i plate su im ispod državnog proseka. Onaj deo koji smo mi imali na uvid kao Unija sindikata prosvetnih radnika i pravni tim Unije, kaže da ćemo izgubiti i ona već dosad stečena prava, zato što da je jako nepovoljan zakon, ne samo za prosvetne radnike, znači nego i za zdravstvene i za kulturu. Šta to znači? Osim jako puno tih članova zakona koji regulišu određene, postoji jedan koji je ključan i koji će sve ovo drugo anulirati, a to je član zakona koji kaže ako u budžetu budu obezbeđena sredstva. Znači, ako ne bude budžetski obezbeđena sredstva, vi ne možete dobiti sutra ni jubilarnu nagradu, ako nema sredstava u budžetu, ne možete dobiti ni topli obrok, ni prevoz, ni nekakve dodatke za stručno usavršavanje. Znači, sve ono što mi smo do sada tražili, imali smo obezbeđeno, s ovim novim nacrtom zakona o javnim službama nama se ukida, odnosno jako nam se sužavaju prava. Ministar prosvete Mladen Šarčević najavio je danas da će se u toku septembra naći rešenje za materijalni položaj prosvetnih radnika. Nije moglo da se uradi nešto što bi bilo egzaktno u momentu kada počinje školska godina. Premijerka zna dobro da mi smo još uvijek u konsolidaciji i financija i države i da je to nešto što se mora završiti u aranžmanu sa MMF-om. To znaju i predstavnici sindikata. Mi o ovome pričamo intenzivno godinu dana. Oni su bili partneri u izradi svih zakona sa nama. U jednom trenutku, to su sami sindikati rekli na sastanku sa premijerkom i sa mnom, 2009. godine njima je drastično počeo da pada taj prosek odnosno na druge korisnike budžeta. I ta nepravda ih najviše boli. To ono što oni kažu, ako smo siromašni, pa da delimo siromaštvo ili neki uspjeh. Ne možete u uslovima konstataciji da imate ogroman broj ljudi na sistemu, odmah to, kao da mi kao nemamo pare pa nećemo da damo. Nije to pitanje. I premijerka Srbije Ana Brnabić rekla je da je prosveta ispod republičkog proseka u javnoj upravi, ali je dodala da je trend bolji nego što je bio i da su plate praktično vraćene na nivo pre smanjenja od 10%. Imamo u ovom trenutku fiskalnog prostora za povećanje plata u javnom sektoru. Jedino što nismo mogli da kažemo je kao odgovorna vlada koji će to procenat biti. Zato što mi završavamo sada analize sa Ministarstvom financija i isto tako moramo da razgovaramo sa partnerima iz Međunarodnog monetarnog fonda da ne bi sada licitirali i onda kažemo, ok, rekli smo 3, a bit će 5, rekli smo, ne znam, 7, a bit će 6. Dakle, to mi kao vlada to ne želimo da radimo. Svoje nezadovoljstvo izrazit će i druga dva reprezentativna sindikata u ponedeljak 4. septembra.